Sladoled torta sastojci potrebno je 300 g mlevene plazme, 3 puta 300 g krem šlaga, 350 minus 450 g zamrznutno voće po želji ili sveže, po ukusu šećera u prahu, priprema ako je voće zamrznuto, izvaditi ranije i ostaviti da se oseti, ako su jagode u pitanju, malo ih iseckati pre stavljanja u tortu, staviti prvih 300 g šlaga u činiju, sipati čašu hladne vode ili mleka iz frižidera. Ako mutite šlag sa vodom slobodno dodati kašiku dve šećera u prahu, šlag je biti ukusniji. Kad je šlag dobro umućen sipati polako plazma keks i varljačom mešati, dok se sjedini sve. Prebaciti smemu na tacnu i oblikovati koru. Umutiti drugih 300 g po istom principu, pa dodati voće izmešati dobro lagano i polako sipati preko kore sa plazmom, rasporediti svuda. U ovaj drugi deo šlaga možete staviti stavolite, babanice, jafu, oreo keksil, napolitanke izmrvite sitno ili iscektate i umesate u šlag. Treći deo šlaga isto umutiti i ukrasiti tort, po ukusu ispojiti čokoladu i dekorisati tortu. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.